poštovani gledalci, dobro veče. Po tradiciji televizija Belami na prijemu kod gradonačelnika Niša koji se tradicionalno organizuje za sve gosti i učesnike filmskih susreta. Ove godine 59. filmski susret u Nišu. Prijem kod gradonačelnika grada Niša, Dragoslava Pavlovića, je počeo. Ono što prvo možemo da primetimo to je da je veliki broj glumaca stigao u Niš i da će novina ovogodišnjih filmskih susreta biti da će deo njih i motorima doći kako do gradonačelnika, tako i prodefilovati do letnje pozornice, gde će tačno u 20:30 biti otvoreni 59. filmski susreti. Glumci su stigli u naš grad, karavan glumaca je stigao. Da kažemo da je večeras zaista svečano veče s obzirom na to da se tradicionalno na otvaranju filmskih susreta uručuje nagrada Srpski Oskar za glumu, nagrada Pavle Vujsić. Ove godine u nešto specifičnijim uslovima, s obzirom na to da će biti dodeljene dve nagrade. Pavle Vujsić, nagrada za izuzetan doprinos umetnosti filmske glume, biće uručena Svetozaru Cvetkoviću i postkumno Žarku Louševiću. Izuzetno su visoke temperature i mislim da će ove godine publici neće biti potrebni kišobrani na letnjoj pozornici. Prognoze kažu da će sve do 30. avgusta, do kada traju filmski susreti, vreme biti izuzetno toplo, tako da će publika do 30. avgusta moći da uživa u 12 sjajnih ostvarenja. Ove godine se prijavilo čak 18 filmova, a selekciona komisija se odlučila za 12 ostvarenja. Treba reći da će žiri ove godine raditi u sastavu predsjednica Danica Maksimović, Aleksandar Srećković Kubura i Hristina Popović članovi. Težak zadatak za ovogodišnje članove stručnog žirija. Kao što možete da vidite, u Niš je zaista stigao veliki broj glumaca na čelu sa novim umetničkim direktorom festivala Andrijom Miloševićem. I zaista ovogodišnji filmski susreti su jedna dobra uvertira, pripremna uvertira u obeležavanje velikog jubileja, 6 decenija postojanja filmskih susreta kao posle Pule najstarijeg festivala u regionu. Tokom ovog prenosa pratit ćete naravno i ko je sve stigao u grad Niš i intervjue sa najznačajnijim ovogodišnjim učesnicima, laureatima nagrada i te intervjue ćemo paralelno raditi koleginica Svetlana Petrović i ja. Ostanite i dalje sa nama, direktan prenos ispred gradske kuće prijema za sve učesnike ovogodišnjih filmskih susreta kod gradonačelnika Niša Dragoslava Pavlovića. Toliko za sada sa ovog uključenja, a onda nastavljamo dalje sa našim prvim sagovornicima.
ja sam domaćin suštinski, ovde su mi dolaze mi prijatelji, dolaze mi moji drugari, braća i sestre, svi sa kojima sam i radio, ovi mladi koji dolaze. Ja generalno volim i da ih inspirišem i da na neki način im damo podršku glumcima, naravno, da je ovo njihov festival, da dođu ovde i da se ovde osjećaju zaista kao kod svoje kuće. U Nišu se osjećam fantastično, fenomenalno su nas primili, domaćinstvo je izvanredno, ljudi su nasmejani, razdragani, spremni za pozitivnih 7 dana, jedne lepe igrarije, jednih filmova, dobrih filmova, sjajnih ljudi, izuzetnih kreativaca, tako da, eto, mislim, promocija svega najboljeg što mi imamo u filmskoj industriji. Ima, naravno, filmova i koji nisu bili kod nas tu sada, ali ne može sve, 7 dana i nije tako se desilo, ali vidjet ćemo da u budućnosti to bude možda i drugačije. U svom saopštenju pre početka filmskih susreta ste kazali da ćete festivalu vratiti stari sjaj, odnosno da ga osjajite, što se kaže. Upravo. Da bude sjajniji. Šta to podrazumeva? Jel osjećate malo da je malo nešto, neka drugačija atmosfera? Jel osjećate, ali ozbiljno pitam. Dakle, ima neke energije pozitivne. Osnovna stvar vam je da vam dođu puno mladih ljudi. To je osnovna stvar. I čim vi njih imate, vi ste već pola posla napravili. Jer mlad čovek, on donosi energiju, sreću, zadovoljstvo, a i mi se uz njih podmlađujemo. Tako da, izuzetno sam zadovoljen, evo sad gledam ovde, to su iz raznih filmova, iz produkcija, naše kolege, prijatelji koji su zaista došli sa svih strana i to je nešto što čini ovo zaista specifično. Koliko ste česti na ovim filmskim susretima? Nešto vas nismo toliko... Pa nisam bio, pa nisam mnogo ni igrao, iskreno da vam kažem, nije mi ni bio film. Ja imam neka svoja dva filma koja bi trebalo da snimam u svojoj produkciji, zajedno sa Markom Jocićem. Pa ću onda sigurno doći, ali generalno to nije ni važno. Važno je da mi koristimo lični uticaj, naš uticaj, kreativni uticaj, da na neki način promovišemo jezik, kulturu, filmsku umetnost i umetnost kao takvu. Su ovi bajkeri i vaši prijatelji? Ovi su bajkeri moji prijatelji, oni su inače Nišlije, rade mnogo humanitarnih stvari. Oni će nas, ja sam hteo naravno i da uključimo simbole grada Niša, tako da između ostalih naravno su bajkeri i 63. Padobranska recimo i tamo ćemo da odemo. Hteo sam da pravim jednu priču koja nije samo protokolarna i ono, znate, kad se to pravi neka kvazi korektnost, pa sada, da li treba da se ide negdje? Svuda treba da se ide. Svuda treba da se ide, svakom treba pažnja, svakom treba poštovanje i ja mislim, ja sam lično takav čovjek i smatram da samo takav širok pogled i takav široki zamah može da napravi nešto dobro. Mnogo hvala na izvedno vreme. Hvala vama, sve najbolje. Valjda postoje neke stvari vezano za nagrade kojima se čovek manje ili više obraduje, ali postoje neke koje zanemeš. To je na neki način najveće priznanje koje sam ikad dobio. I samim tim mi je bilo jako prijatno i jako mi je bilo drago što su upravo ti ljudi koji su u žiriju tako glasali da to ove godine baš budem ja. I na neki način se cela ta priča sa mojim Nišom zaokružuje sa ovom nagradom, tako da volim uvek što sam tu, a volim pogotovo ove godine. Kako pamtite Pavla Vujisića? Pa tako, kao jednog začudnog čoveka i kao jednu ličnost koja nije baš bila oduševljena time da mu se mnogo prilazi. Kao nekoga koji je, i pored toga što je uspostavljao neki gard prema okolini, zapravo imao meko srce i bio prema svakome otvoren, bar u ta dva, tri projekta koje smo radili zajedno i gde je bez obzira na tu generacijsku razliku s jedne strane, ali i razliku u iskustvu i u tome šta je on uradio, tretirao svoje partnere bez obzira na to kao baš svoje partnere.
su reditelji ostavili najdublji trag na vašu filmsku karijeru, a sarađivali ste sa najznačajnijima i sa najvećim rediteljima? Poslednji, da kažem, u nizu jeste ta jedna trilogijska, da kažem, saradnja sa Mišom Radivojem. Pa dobro, evo, vi ste već naveli njega kao nešto što je u tih bar poslednjih 20-ta godina prisutno u mom životu i onome što radim na filmu, što kao neko u njegovim filmovima, što kao njegov producent, ali ono na čemu sam učio, počevši od Aleksandra Petkovića, sa kojim sam prvo radio, i on me nekako sproveo zapravo, zahvaljujući svom iskustvu i kontaktima, u rad sa Makavejevim, sa Živojinom Pavlovićem, kasnije sam radio sa Paskaljevim, sa Goranom Markovićem i najzad takođe sa jednim od naših najznačajnijih reditelja, sada makedonskim samorediteljem Stoletom Popovim. To su neke stvari do kojih je meni jako stalo i zbog kojih mislim da je imalo smisla što sam se ovaj proteklih nešto više od 4 decenije bavio tim poslom. Kako vidite budućnost filmskih susreta u Nišu? Pa, znate, razmišljao sam nešto kad sam dolazio ovamo, od tog prvog trenutka kad sam dobio neku nagradu u svom životu, to je bilo ovde, pa do sada, sve se oko nas menjalo. Menjala se zemlja, menjao se grad. Jedino se ovaj festival zapravo sa neke pozitivne strane nije menjao i nekako je ostavio trajnu vrednost i za ovu publiku, ali i za nas koji dolazimo ovde. Jer ako ćemo zapravo, ovo je u ovom trenutku jedini festival sveopšte kinematografije koja se stvara na tom prostoru Srbije. Jel? To je jedini zapravo pravi srpski festival. Hvala vam puno i još jednom čestitke na nagradu. Hvala vam najviše. Prijema glumaca Niških filmskih susreta, pored mene je Uroš Milojević, ali Uroš će da sačeka zajedno sa mnom ovaj protokolarni deo, pa ćemo nastaviti priču. Pa da. Izdanje najstarijeg filmskog festivala u Srbiji i jedinog festivala posvećenog nama glumcima. Filmski susreti u Nišu nastali su daleke 1966. godine u dogovoru ondašnjih filmskih velikana sa ciljem da postanu mesto okupljanja, druženja i proslavljanja glumačkog talenta i lepote. Za skoro 6 decenija postojanja, filmski susreti su za srpske glumce postali nešto mnogo više i mnogo draže od profesionalnog nadmetanja, a grad Niš voljeno mesto njihovog okupljanja. U to ime pozivam gradonačelnika Niša, gospodina Dragoslava Pavlovića, da se obrati prisutnima. Izvolite. Uvaženi glumci, poštovani ljubitelji filmske umetnosti, dragi prijatelji, dobrodošli u Niš. Niš, grad ogromne tradicije, jeste grad glumišta. Grad pesništva. Ovde je rođen Branko Miljković, princ poezije. Grad likovne umetnosti. Ovde se održava tradicionalni, najstariji
festival likovne umetnosti Sićevačka kolonija. Ovo je grad džeza. Ovde nam je najveći u regionu džez festival, Niški džez festival Nišvil. I jedan od 10 najvećih u Evropi. Ali ovih dana naš grad je grad filma. Grad filmske umetnosti. I kada budemo krenuli za nekoliko minuta kroz našu Stambol kapiju prema našoj letnjoj pozornici na svečano otvaranje, setite se jedne stvari, da ova naša Niška tvrđava je izvojevala ogromne pobede u prethodnim vekovima, ali u modernoj istoriji možda je najveća pobeda to što se ovde organizuje i što ovde postoji naš filmski festival. U našoj Niškoj tvrđavi na našoj letnjoj pozornici. U narednim danima izuzetno mi je drago i velika mi je čast što možemo da vidimo veliki broj naših proslavljenih glumaca, bardova naših glumišta, što možemo da vidimo dobra ostvarenja našeg filma. I iz tog razloga bih želeo da pre svega glumcima poželim dobar rad, a i glumcima i svim posetiocima niških filmskih susreta poželimo ugodan boravak u Nišu, da im ovi dani proteknu lepo i da uživaju u filmovima, da uživaju u atmosferi Niša u avgustu, jer Niš vam je najlepši avgusta. Dobrodošli u Niš, dragi glumci i uvaženi posetioci, dragi prijatelji, ugodno se osjećajte ovih dana. Hvala vam. Hvala gospodinu Dragoslavu Pavloviću. Sada pozivam direktora Festivala glumačkih ostvarenja domaćeg igranog filma, gospodina Srđana Savića, da se obrati prisutnima. Izvolite. Ovo je veoma ozbiljan i veliki festival. Festival gde se okuplja ogroman broj ljudi. I naravno ja ovde, sada kada bih krenuo da pozdravljam, ko zna koliko bi to trajalo, jer su među nama prvo glumci, pa su tu reditelji, tu ima i scenarista i producenata i distributera. Ima brojnih zvanica koje dolaze sa različitih strana. Pozdravljam predstavnike naših filmskih institucija koji su ovde takođe sa nama, kao što pozdravljam i sve druge brojne goste, među kojima ima istoričara, teoretičara, kritičara, naročito mnogo ima novinara koji redovno prate ovaj festival i koji mu daju adekvatan medijski publicitet. Naravno da pozdravim sve zvaničnike grada, goste iz susednih lokalnih samouprava. Naravno, tu je sa nama jedan ministar, pomenuću ministra Tončeva, tu su i neki državni sekretari, video sam državnog sekretara Dejana Antića. Dakle, imamo zaista veoma visoke zvanice koje posećuju ovaj festival gotovo redovno i naravno sve vas iz grada koji volite ovaj festival, koji dolazite ovde i koji pomožete da se on organizuje na adekvatan način, jer ja volim često to da pominjem. Nikada ne treba zaboraviti da ovog festivala ne bi bilo bez podrške lokalne samouprave koja je fundamentalna i dominantna. Zatim da nije tu i Ministarstva kulture Republike Srbije koje takođe pomaže ovaj festival na konkursu za sufinansiranje projekata oblasti kulture, Filmskog centra Srbije koji nam je takođe pomogao i ove godine i koji je dao novčana sredstva da se isplati glavna festivalska nagrada Grand Prix na ISA. A isto tako bih pomenuo i brojne druge prijatelje, saradnike iz preduzeća i ustanova s kojima imamo odličnu saradnju, kao i veliki broj sponzora i donatora koji su se odazvali da bismo mogli da ovaj festival uobličimo na način na koji želimo. Samo da napomenemo da ćete imati prilike da uživate u kvalitetnom filmskom programu. Mi godinama organizujemo unazad ovaj festival u saradnji sa Udruženjem filmskih glumaca Srbije. Saradnja je stabilna, dobra i harmonična. Niški kulturni centar nastupa u ime grada Niša, ili grad Niš nas osnivač, a Udruženje filmskih glumaca Srbije je reprezentativno udruženje koje štiti svoju profesiju i koje je i učestvovalo u osnivanju ovog festivala zajedno sa Slavica filmom nekada, odnosno sa gradom Nišom kasnije. I u tom domenu ovaj festival je zaista na stabilnim nogama i mi ovde
nemamo razloga da pravimo fundamentalne, skokovite, revolucionarne promene, nego da postoji lagana evolucija gde će se iz godinu u godinu dodavati ponešto i praviti nekakvi novi iskoraci i noviteti, koji će biti na dobrobit svih nas koji učestvujemo u organizaciji i realizaciji ovog festivala, a naročito posetilaca koji dolaze da gledaju filmove na letnjoj pozornici. Nadam se da ćete narednih dana uživati u festivalu takmičarski program na letnjoj pozornici, to se podrazumeva, i festivalski centar u hotelu Ambasador, gde ćete svakog dana moći da prisustujete brojnim zanimljivim pratećim manifestacijama, odnosno događajima koji upotpunjuju sliku o našem festivalu i koji doprinose tome da naš festival bude izuzetno cenjen i poštovan ne samo u regionu, nego i šire od toga. Dobrodošli još jedan put na 59. festival glumačkih ostvarenja u Nišu, popularne filmske susrete. I hvala vam što ste ovde s nama. Hvala gospodinu Srđanu Saviću. Sada bih zamolila umetničkog direktora festivala glumačkih ostvarenja domaćeg igranog filma, gospodina Andriju Miloševića, da nam se obrati. Izvolite. Drage moje kolege, toliko se radujem što vas vidim. Srce mi je puno, zaista. Mislim da ćemo se lepo provesti, filmovi su sjajni. Draga publiko, dobroveče. Siguran sam da ćete uživati u našim filmovima i onome što smo napravili. Želeo bih da svi zajedno u slavu filma provedemo 7 dana u Nišu koje ćemo pamtiti. Ako se pitate zašto sam ja umetnički direktor, postoji samo jedan razlog. Neverovatno sam lep, tako su mi rekli. I zbog te lepote i lepote umetnosti ja sam bio jedini čovek koji je mogao u ovom trenutku da dođe i da to bude. Ja sam ovo morao da kažem, tako su mi rekli iz svih udruženja. Neću vas daviti puno, želim vam svima da uživate, da se družimo, da zaista osetimo lepotu života i umetnosti. Živeli mi, dragi moji. Hvala gospodinu Andriji Miloševiću. Sada pozivam predsednika Udruženja filmskih glumaca Srbije i člana Saveta festivala glumačkih ostvarenja Rastka Jankovića da nam se obrati. Izvolite. Dobro veče. Kako posle Andrije reći nešto? Pa nisam ni ja lep. Ali, Boba Mićalović mi je nešto rekla danas. Kaže, nemoj da pevaš. Kaže, kako da ne pevam, moram da otpevam nešto. I onda se setih pesme koja ide ovako. Kamen moste, neni jajse, moj dragane, ne nadaj se, ne da dume za tebe, ne da dume za tebe. To sam planirao da otpevam, mislim da otpevam. Da izgovorim, kažem, zato što je Svetozar Cvetković Vojvoda Moler 1985. a ja sam igrao Molerovog sina, koji ga kroz pesmu i gusle spasava, a tu je bio i Bata Kameni, kaskader naš veliki. I to, ne znam šta da kažem više, to je nešto što me dira i što morao sam to da uradim. Da podelim sa vama. Svetozar Cvetković dobija nagradu Pavle Vujisić za životno delo. A to je mnogo važno. Imamo 2 nagrade ove godine. Znate sve. Hvala Andri Miloševiću jer je tu. Hvala svima vam što ste došli. I prošle godine je bilo dobro. A ove godine da bude još bolje. A za 60. da se ujedinimo da bude još bolje. Hvala gospodinu Rastku Jankoviću. A sada pozivam jednu divnu damu, predsednicu žirija festivala glumačkih ostvarenja domaćeg igranog filma, gospođu Danicu Maksimović, da se obrati prisutnima. Izvolite.
Malo jače to, ja sam navikla na jači aplauz. Šta je to mlako, koliko vas ima divnih ljudi? Dobroveče narode Niša, okoline i onih iz Beograda što su pristigli. Ovako, volim kad vidim nasmijane, lepe, umivene, pre svega dame, ali i muškarce. To je dostojno ovakvog festivala. Eto, zato sam se ja opremila specifično. Ne ono kao uobičajeno, ali nešto tu uvek ima. Malo moje ludosti. Dakle, dragi prijatelji, prijatelji filma, prijatelji glumaca, vi ste jedina konstanta koja i po kiši, po snegu, po mrazu, po najvećim klimatskim promenama sedite i gledate filmove. Ja vam čestitam i hvala vam najviše. Glumci dođu, prođu, mnogi su tu gore, ja ih pozdravljam, velikani naši, brzo odlaze, znači naš posao je vrlo stresan, ali lep. Onaj koga voli, nije mu ništa teško. To znaju moje kolege o čemu pričam. Ali mislim da znate i vi, naročito mediji, naročito ljudi koji su uz nas, to su reditelji, to su svi oni koji opslužuju filmove, znaju koliko je stresno, ali mi se ne žalimo, mi volimo. I sada, taj aplauz koji sam tražila malo pre, meni daje snagu da mogu da vam kažem ove lepe reči, ali mi daju snagu i da nastavim dalje. Nisam ja još za odbacivanje. Dakle, 81. eto sad opet zajedno sa Svetozarom Cvetkovićem, mi smo se prvi put poklonili ovde posle filma Hajduk. To je moje prvo pojavljivanje na ovom festivalu. Od tada pa do sada imala sam uvek neki film na koji sam se poklanjala, ali događalo se da i nisam mogla da dođem. Zato vam se izvinjavam. Opet su bili poslovi u pitanju. Prema tome, kad god sam tu, ja sam uz vas i očekujem da vi budete uz nas, a vi to jeste. Vi ste uvek tu. Želim svakom od vas da uživa u filmovima, da naravno ima svoj stav prema onome što vidi, jer filmovi su različiti i mi smo svi različiti. I dar od Boga je dat samo pojedincima, tako da ću ja imati veliku muku da te neke sa izuzetnim darom i nagradim. Ne samo ja, nego i moje kolege koji su u žiriju. Ovi drugi će mi oprostiti, ja se nadam. Jer puno je glumaca, puno je lepih uloga, a uvek malo nagrada. To je uvek bilo i bit će. Zato vas molim za razumevanje. Evo unapred. Hvala vam još jednom i aplauz za sve. Hvala gospođi Danici Maksimović. Sada još jednom pozivam gradonačelnika Niša, gospodina Dragoslava Pavlovića, da uruči poklon grada Niša. Umetničku sliku akademskog slikara Milovana Penkova, gospodinu Svetozaru Cvetkoviću, dobitniku nagrade Pavle Vujisić. Hvala vam puno. Kad sam dolazio danas ovde, razmišljao sam o tome kako se sve u našoj okolini u poslednjih 40 i nešto godina menja, a kako postoji jedna konstanta koja je ovaj festival, ova tvrđava, ovaj hotel u malo drugačijem obliku nego što je bio. Hvala Raletu što me podsjetio na ovu pesmu, nikad je nisam zaboravio, niti sam zaboravio koliko je bio mali i kako je gledao mene kao u svog oca i kako je gledao mene kao u neku budućnost kako je i sam teži. Hvala Danici što je spomenula ovaj film kojim smo se mi, nas dvoje,
prvi put ovde pojavili, ali zaboravila da kaže da je to bila moja i njena prva erotska scena u životu koja je publika mogla da vidi. Kao što rekoh, ništa se nije promenilo ovde, na festivalu, ostao je da traje, kao i ova tvrđava, kao što je u ostalom sve se promenilo, a Danica Maksimović ostala ista. Hvala vam. Dragi moji, želim vam prijatan ostatak večeri, ugodan boravak na festivalu, pozdravljam vas u ime cele organizacije i u svoje lično ime, ostajte dobro i živeli. Evo, dobili smo znak da možemo da nastavimo tamo gde smo stali. Uroš Milojević, niški glumac. Rekla bih pozorišni, ali više filmski u poslednje vreme. Drugi film, druge večeri, jedna fina, mala, ali zapažena uloga. Pa da, da, to je film Poslednji strelac po scenariju Baneta Jankovića, našeg niškog pisca, ali ne samo niškog, ako pogledamo njegove sve romane i izdavaštva i tako dalje, poznat javnosti i ne samo niškoj, reditelja Darka Nikolića, koji je tu sa nama, glavnu ulogu igra Aleksandra Belošević, Nenad Jezdić, Miloš Timotijević i u nekom trenutku se pojavljujem i ja. Dobro, kako si se snašao? Recimo, mladi glumci znaju da kažu, pa nije baš prijatno, ali stariji glumci znaju da budu podrška. Ti nisi toliko mlad glumac. Hvala, i nisam. Imaš iskustva, na to mislim, jer si rano počeo da glumiš, ali prosto eto, te neke impresije sa snimanja. Pa, mi smo to snimali prošlog leta, tako da prva impresija se vezuje za ovu trenutnu impresiju, to je da bilo jako toplo. Mi smo snimali, ja sam imao dva snimajuća dana, kažem, nije to neka velika uloga, meni je jako draga, jer sam neke stvari, mada će možda zvučati kao floskula, učio od Nenada Jezdića, sa kojim nisam doduše imao scenu, ali smo tog dana proveli skoro ceo dan na setu, i od Miloša Timotijevića, kog inače jako cenim kao pre svega kao pozorišnog glumca, jer sam ga gledao i ranije kao student. Tako da, impresije su, mislim, moje lepe, prosto imao sam ja iskustva na filmu, ali to su više bili diplomski filmovi, iskreno da budem, ili kratkog, ili srednjeg metra, tako da ovo mi je zapravo draga uloga i nekako mi je lepo što je to na 59. filmskim susretima u Nišu. I što je u tvom rodnom gradu, na festivalu, uz koji verujem da si raso, jer tvoja ljubav prema filmu, evo, i prema toj vrsti umetnosti, pre svega, se dokazuje angažmanom na filmu Poslednji strelac. Kako pamtiš filmske susrete? Kakvi su ti bili kad si bio mlađi? Nedostižni. Nedostižni, magični. Ja sam prvi put 2000. godine otišao na filmske susrete sa svojim pokojnim tatom i stvarno mislim da sam te godine i zavolao. To je sada pre 24 godine i ja stvarno, mislim, ne znam šta da kažem novo, a nadam se da će ovi filmski susreti pre svega proteći u divnom i raspoloženju i divnoj energiji. Ja već verujem u dobroj organizaciji, s obzirom da sam i sa ove strane, jer sam sa svojom koleginicom Bratislavom Ilić opet voditelj od sutra pa do pred kraj. I kažem, mislim da ovaj film, da je ovaj festival potreban zaista ne samo Nišu, mada su prethodnici to već izgovorili. Vidim neki outfit, to je... Da, to je Jelena Dimitrijević, naša nišlika. Pa naravno, naša nišlika, moja drugarica, pa ona došla sama na ideju da krene da, ne znam, brendira, kako se to kaže, nešto što je i za muškarce. Eto, i onda, eto, tako smo se zajedno odlučili da nosimo ovo večeras.
Filmski susreti nisu samo gledanje filmova, nije samo druženje s glumcima, to su susretanja različitih zanimanja, da tako kažem, i prava platforma da se vidi nešto lepo, novo i da se vidi ovako mnogo mladog sveta. To je ono što raduje. Pa da, da, i nekako da se, da se uči, da se, da tako kažem, krade, po znacima navoda, i od drugih kolega, koleginica. I u stvari, lepo si rekla. Zapravo, susretanje, a ta reč susretanje nekako ima iz moje neke filozofije onako više značenja. Mnogo ti hvala. Hvala. I želim da ova niška premijera Poslednjeg strelca bude pred punom letnjom pozornicom. Želim i ja. Lupa srca je, da? Pa da, ali s obzirom da sutra vodim program, vidjet ćemo kako ćemo to da organizujemo, da li ću da najavim samog sebe ili već, tako da imam obavezi oko toga, ali da, lepo je. Učemo se, znači, ja ne brinem, ne brinem. Nadam se da hoćemo. Mnogo ti hvala. Pozdrav. Pozdrav. Uroš Milojević je bio moj sagovornik i ja verujem da moja koleginica Miljana sada traži svog sagovornika, a koliko vidim, već je spremna. Sa nama i Husein Alijević, tumač glavne naslovne uloge pokojnog velikog Džeja. Verovatno su vas mnogi novinari to već pitali, kako je bilo tumačiti lik čoveka koga ste odlično poznavali, a koji je zaista jedan od omiljenih muzičara sa ovih prostora. Svakako je bilo umetnički veoma inspirativno, a ljudski veoma emotivno igrati ovu ulogu. Nakon svega ovoga srećan sam kako je sve to ispalo. Zadovoljan sam i sa filmom i sa reakcijom i filmske kritike i same publike na film. Kako je bilo raditi na filmu? Ali vam je ovo prvo iskustvo na ovakvom? Jeste, kada je ovako veliki projekat u pitanju, ja sam ceo život tu negde ispred, iza kamere, ali ovo je zaista nešto posebno. Drago mi je što sam imao prilike da osetim i set i pravi film, zato što sam ljubitelj srpskog filma, jednostavno volim naše glumce, evo i danas ovde stojim zajedno sa njima i uživam zaista u svemu onome što čini zaista filmska industrija Srbije. Mislim da imamo zaista divne filmove i divne serije u posljednje vreme. Da kažemo, tako vi ste na audiciji zapravo kada vas je reditelj video, a bilo je puno ljudi koji su prošli kroz audiciju, vi ste bili odmah taj koji je odabran. Tako je, da. Ja nisam ni znao da će se raditi taj projekat, ali ljudi su profesionalci. Pozdravio bih Bobana Dedića, koji je jedan od najboljih casting menadžera, koji je došao do mene i jednostavno osjetio je čovek da je to prava ličnost za tu ulogu. Tako da sve su se kockice namestile i zaista smo dobili divan projekat. E sad, Kuso, publika vas i odavde pamti po vašem muzičkom sastavu koji je zaista obojio Exit prostore. Jel ste u muzici i dalje? Jesam, naravno. Kad je Niš u pitanju, moram da kažem da volim Niš, da sam često u Nišu, pa se sada prepliče onako ova filmska i muzička priča. Mislim da ću uskoro i gostovati samo ovde, a nedugo bio sam i gost Dragani Mirković na koncertu u Prepornom Čajeru, gde je zaista bilo zadovoljstvo kada je Čajer pevao sa mnom numeru Za kraj iz filma koju sam otpevao na filmu i numeru Nedelja koju sam izveo na njenom koncertu. Tom prilikom je čak Dragana svirala bubanj, bio je zaista jedan divan moment. Šta da vam kažem, muzika je moj život, a evo sada je na neki način to i film i zaista sam zadovoljan što mogu da tu široku lepezu umetnosti na neki način pokažem i da mi se vrati ta energija koju šaljem. Kuso, hvala puno i vidimo se večeras na letnjoj pozornici. Ovo je drugi film koji će biti prikazan na otvaranju filmskih susreta. Naravno, zadovoljstvo mi je da pogledamo zajedno ponovo. Hvala puno.
bez podrške ni grada, ni države, ni nekih velikih institucija. Evo, jedini ministar večeras na prijemu, svečanom prijemu za glumce i goste 59. filmskih susreta. Ja moram, gospodine Tončev, da vas pitam, vi jeste bili student Niški, ako se ne varam, i verujem da ste neke svoje ferije provodili ovde u našem gradu i zavirili malo i na letnju pozornicu. Evo, dobro večer, želim i prvo mi je drago što sam večeras ovde u Nišu. Ja mogu da vam kažem da sam 82. došao na fakultet u Nišu gde sam počeo studiram građevinu i svake godine sam na filmske susrete, evo za vaše gledalce. Znači koliko je to, 42. godina kako sam svake godine ovde, nije bitno, bio sam i predsjednik jedne male opštine, bio sam poslanik, sad sam i ministar, bio sam i privatnik kao inženjer, ali sam uvijek dolazio na filmske susrete i uvijek sam voleo da nedelju dana provedem u Nišu dok traju filmski susreti i dalje Bože dok sam živ dolazit ću, nije bitna funkcija. A to što ste rekli da bez podrške lokala, ministarstava, vlade i ovoga nema održavanja ni jednog festivala, to ste u pravu, pa mi narod svojim porezima i ovaj puni budžet, i taj budžet treba da trošimo i na kulturu, i na sport, i na zapošljavanje, i na sve. Vi ste negde pravi čovek da napravite paralelu. Kako je to bilo u onim godinama prošlog veka i ovog sada na filmskim susretima? Je li sada možda bolje ili je bilo možda ranije bolje? Pa ako vam kažem, tad sam bio mlađi i lično meni je bilo bolje dok sam bio mlađi. Ali sad imam više vremena ko stariji pa da odgledam i da ispratim filmove. Po meni je svake godine se ovaj festival napreduje i tako da ne mogu da kažem da li je bilo gorije, lošije. Meni je svaki festival lep. Evo sada vidimo mnogo mladih ljudi, mladih glumaca, glumaca mlađe generacije. Vidimo dosta glumaca, što ranijih godina nije bio slučaj. Koliko to raduje? Pa sve to ostaje mladima. Nije samo u glumačkom poslu. U svakom poslu treba da uključimo mlade. I mi, ja kao stari inženjer, treba nađe mlađe inženjere koji će da me zamene. Vi reporteri koji ste i koji pratite ovo, treba nađete mlade ljude da ih naučite zanatu. Tako i stari glumci treba da nauče mlađe da bi imali dobro i uspešne filmove. Živeće ovaj festival, budući da imamo ovoliko i mladih glumaca i mladih ljudi uključenih u njegovu organizaciju, šta možemo da očekujemo za onaj jubilarni? Ovo nam je uvertira u taj jubilej veliki, 60 godina. Možda je rano da se priča, ali da li mislite da bi trebalo malo veća podrška ovom festivalu, baš zato što će biti jubilarni? Ja je, pored toga, mogu da vam kažem, sam i rođen u Nišu, tako da očekujem da 60. jubilarni festival stvarno bude nešto najlepši događaj u avgustu mesecu u Srbiji, a posebno mi je drago što će biti u Nišu, a i ja ću koliko mogu u vladi Srbije da pomognem tome. Mada znate, ja sam zadužen za nerazvijene opštine, a pored Niša su sve nerazvijene opštine. I moj posao bi trebao i da bude da malo ovu umetnost preselimo na te manje sredine, da prikažemo filmove i u te manje opštine, jer postoje ljudi koji ne mogu da dođu u Niš da gledaju filmove i zbog toga ću da radim na tome da se ovi filmovi prikažu i u manje bogatim, odnosno siromašnim opštinama. Dobro, kad je Surdulica u pitanju, koliko znam, Dom kulture je zanovljen, tu je i savremena oprema za bioskop, to neće biti nikakav problem. U Surdulici smo uradili dobar kulturni centar i u Surdulici se prikazuju dobri filmove. To smo zajedno preko jednog IPA projekta odradili za Evropskom unijom, ali nije samo Surdulica, ja sam zadužen i za ostale opštine. I sad neću samo Surdulicu. Ja zbog toga što vas vešem za taj mali grad koji je potpuno čarovan. Treba i ostale opštine da naprave tako kao što ima Surdulica. Apsolutno je to. Baš zbog toga sam i pomenula Surdulicu. Mnogo vam hvala. Uživajte u ostatku večeri pa ćemo se videti na letnju pozornicu. Hvala i vama. Teško je, nema tu priče, ali šta da vam kažem, ja sam nekako
na Andriji nagovor se prihvatio tog posla zajedno sa Danicom i Hristinom i morat ćemo da nekako odaberemo. Sedam je nagrada, nema i dovoljno da sve koje mi mislimo treba nagraditi da nagradimo, tako da ćemo morati nekako na neki način već da smislimo kako da nešto tu izrangiramo. Međutim, ja mislim da to nije, naravno svakom glumcu prija pogotovo nagrada sa ovog festivala, ali nije to ono što je glavno za ljude koji dolaze ovde, bez obzira što dolaze sa svojim filmom. Ima ih puno koji dođu i kad nemaju baš te godine konkretno film. A ovaj, pre svega je atmosfera, to neko druženje, niška publika koja je, ja mislim, i u tom smislu gledateljskom i najobrazovanija publika ovaj, što se filma tiče, jer evo, ovaj, 59. godina kako se festival održava. I dakle, generacije su već porasle na ovom festivalu, gledajući uglavnom najbolje filmove iz srpske kinematografije, a i šire u ovim pratećim programima. Tako da je ovde, ceo festival je zapravo nešto drugo, a nagrade su, kako vam kažem, festival da bi bio ozbiljan mora imati i nagrade. E sad, ja već znam nekoliko ovako vrlo, vrlo istaknutih uloga u celom ovom opusu od tih 12 filmova. Vidjet ćemo šta misle druge ovaj, kolege koji su u žiriju, pa ćemo naći nešto što smatramo da je realan pokazatelj nekog glumačkog umeća koje je iznad drugih glumačkih umeća, makar i za zeru, ali eto, rang neki mora da se napravi, šta da radimo. Sledeće godine Niški festival slavi 6 decenija postojanja, kao najstariji u regionu posle Pule. Da li mu je potrebna neki vid reorganizacije ili koji je to stimulans koji će mu dati dodatno na život? Pa to je nešto o čemu ćemo pričati kad se ovaj festival završi. Sad nam je u fokusu da ovaj festival prođe kako treba i da svi negde budu zadovoljni i srećni, pre svega publika, a i ovaj organizatori i gosti. Svakako da će, ukoliko ostane Andrija Milošević kao umetnički direktor i ekipa oko njega, u koju u nekom smislu spadam i ja, ovaj, da ćemo da se trudimo da u nekom smislu osvežimo, možda čak i proširimo sam festival. To su stvari koje nas čekaju tek na ovaj, tim sednicama odbora kad se sve ovo završi. Ali da je veliki jubilej, jeste, tu nema priče. Ono što je takođe važno je reći da je ovo, bez obzira što je to Pula koju godinu starija, ovaj, ovo je jedini festival glumačkih ostvarenja u Evropi. Dakle, nigde ne postoji festival koji se striktno ovaj, fokusira na glumačka ostvarenja. Tako da je, sem toga što je prilično ovaj, dugo traje, je i specifičan po samom svom žanru i odabiru ovaj, fokusa u tom nekom umetničkom svetu. Tako da je festival koji mora da traje i mora da se održava i mora da se razvija. Mi ćemo dati svi neke svoje predloge kako to da ide dalje, pa ćemo vidjeti. Naravno, tu mnogo zavisi od toga i kako će teći dalje podrška i ministarstva, i grada, i udruženja. Tu je sada i novo udruženje, novo osnovano, vrlo važno glumačko udruženje, GOS, glumačka organizacija Srbije, koja je takođe vrlo zainteresovana da se uključi u organizaciju festivala sledeće godine. Ima prosto dosta ove stvari da nam nadu daju da će festival ne samo da traje, nego i da raste. Hvala vam puno i puno uspeha u radu. Bog me teško. Hvala i vama. Hvala. Ćao. Prošle godine kao podrška sinu koji je imao zapaženu ulogu, nagrađen pritom i ponosni tata, a ove godine? Ne, sin me zamolio da dođem i da pogledam film jer nisam imao vremena da ga pogledam u Beogradu. Kao i mnoge njegove stvari nisam gledao i ponekad zato što nemam vremena, a ponekad zato što me on zamoli da ne gledam. Šalim se, ajde dosta o mom sinu, ajmo sad u meni. Ja sam ove godine došao ovde da budem deo svečanosti, ako se tako može uopšte nazvati, dodele priznanja za životno delo Žarku Lauševiću. I mogu da se pohvalim da sam njegov dobar drug, prijatelj i brat. I zamolili su me da kažem nekoliko rečenica o Žarku, odnosno da kažem Žarku. Mogu da vam otkrijem tajnu. Ja ću pričati direktno sa Žarkom. Neću da se obraćam publici. I zbog toga sam ovde i zbog toga sam ponosan što sam ovde.
pravo da vam kažem, više ne dolazim na festivale. Znate, prvi put sam na festival došao 75. godine. Izračunajte koliko je to vremena. Pa sam dolazio, pa dolazio, pa dolazio, pa dobio jednu nagradu, pa drugu nagradu. Pa dolazio i kad nisam dobijao nagrade. I onda mi je postalo malo dosadno da učestvujem u opštoj fešti glumaca i festivala. Ne samo ovog, nego svih ostalih festivala u staroj zemlji u kojoj smo živjeli. I malo sam se zasitio od tih atmosfera i svega toga. U posljednje vreme, kako starim i kako počinjem da uživam u stvari u sećanjima šta mi se sve dogodilo u životu, polako se vraćam i onome što mi je predstavljalo zadovoljstvo. Tako da, evo sljedeće godine sam siguran da ću doći sa filmom Lordana Zafranovića, Deca Kozare, odnosno Zlatni rez. Ne znam koliko će me biti u filmu, jer čujem da se montažer bori sa Lordanom, da film što kraće traje, a Lordan to ne da. Nadam se da će to biti jedan veliki i epohalan film, vrlo važan za našu kinematografiju. Kad kažem našu, mislim na regionalnu kinematografiju, a ne samo srpsku. Srpska će biti utoliko što je Lordan radio u Srbiji. Mogao je taj film da radi i u Boliviji i u Zanzibaru, jer to je film o jednom opštem zlu. Dakle, nije nikakav obračun i nije sitno posrednički film na jedno mišljenje. On se bavi svemirskim zlom. E sad sam ja mnogo toga ispričao. Kažite, imate li još neko pitanje? Imam ja pitanje. Evo, pažljivo slušam i jedva čekam 60. festival. Vi ste, kad ste pomenuli 75. godinu, brzo sam izračunala, to je skoro pola veka. I više. I više, da. Sljedeće godine u Nišu veliki jubilej i čini mi se odličan tajming da nam se ponovo vratite na film. Pa znate šta, ja trenutno, kako sam u penziji već ima koliko, 10 godina, ja radim samo ono što mi predstavlja zadovoljstvo. I što se glume tiče, i što se režije tiče, jedino sa velikim zadovoljstvom radim i ne pitam se uopšte zašto to radim, sem što znam zašto to radim. Radim što kradem entuzijazam i neki adrenalin tim mladim ljudima, a to je profesura. Već 20 godina sam profesor glume na raznim fakultetima. U pozorištu radim onoliko koliko me zaintrigira uloga. Više nisam vučni konj, niti želim da bude vučni konj, niti pravim karijeru. Ono što sam napravio, napravio sam, sad se samo zabavljam. Tako i sa filmom, tako i sa televizijom. Trenutno više pišem nego što igram. Trenutno su moja dva projekta u proceduri, što bi se reklo, producentskoj proceduri. To je jedan filmski scenarijo i to je jedna televizijska serija. E, ako toga bude, onda ću imati što šta da pričam. Ja jedva čekam sljedeću godinu da pogledam taj film i želim vam da vas bude što više u Lordanovom filmu, da će Lordan u toj borbi ipak pobediti i da vam poželim da se i na ovom festivalu lepo provedete i da uživate. Da, bit ću ovdje. Zaslužili ste. Bit ću ovdje dan, dva i drago mi je što su se ljudi setili Žarka i što će to biti jedan, kako da vam kažem, jedan značajan događaj za ceo ovaj festival, obeležen ne samo nagradom Pavle Vujisić koju je dobio Cvetković, nego i nagradom na neki način za čitav opus koji je Žarko ostavio iza sebe. Tu mu je cela porodica. Tu su mu deca, tu mu je žena, tu mu je svastika, svi su tu. Tu su mu i najbolji prijatelji i kumovi. Svi smo došli da mu kažemo hvala. Ja vama sada kažem hvala i uživajte u ostatku večera. Živeli, prijatno.
Miljana na ovom platovu ispred gradske kuće, jedna s jedne, druga s druge strane. Nadam se da smo napravili dobar izbor za večeras. Bilo je dosta glumaca, neki su bili raspoloženi za razgovor, ali sa svojim prijateljima, ne baš za kameru. Ali smo vam preneli i delić atmosfere koja je zaista prijatna i više od toga ovde na svečanom prijemu za goste, glumce, reditelje, koga već ima tu i novinara i političara i ministara i ne znam, je li ima još nekog? Pa mislim, svi su tu. Ceo grad je u stvari ovde. Jeste. I tu su i bajkeri. Ja ne znam da li u pozadini vidite bajkere ili će možda neka naša druga kamera da pokaže. Pre ih možda čuju. Pre ih možda čuju, da. Ali bajkerima će neki od glumaca se odvesti do letnje pozornice i time će početi onaj glumački defile crvenim tepihom. Ja ne znam, do sad nismo imali... Mislim da je ovo novina skroz. Imali smo hod po crvenom tepihu, ali vožnju motora po crvenom tepihu... I padanje, ali ovakvog defileja motorima nije bilo. Dobro, u svakom slučaju, meni se ovo dopalo, ne znam tebi. Sjajno i ima puno glumaca, što je zaista jedno drastično osveženje za festival ovog godina. Večeras, ja ću probati ovako bez naočara da pročitam, vidim. Da, večeras nakon dodele nagrada... Sjajan film za danas toliko, jedan od filmova koji je imao možda najmanju, kada govorimo o produkciji, on je bio film sa najmanjim budžetom, a postigao je najveći bioskopski uspeh, jedan porodičan film i verujem da će većina glumaca, da ne prejudiciram, dobiti nagrade upravo iz ovog filma. I nedelja... Boga mi, bit će tu velika konkurencija. Tu su Jorgovani, tu su Čuvari formule, tu je Poslednji strelac, tu je Radnička klasa, ide u pakao. Tu ima dosta naslova za koje vredi zaista izdvojiti veče i provesti ga na letnjoj pozornici. Ono za što ja navijam, verovatno zbog toga što sam lokal patriota, to je drugi film, druge festivalske večeri i Poslednji strelac. Scenario našeg jednog od čitanijih niških pisaca Branislava Jankovića, našeg druga prijatelja i nekadašnje kolege, zato navijam za taj film, da će letnja pozornica svake večeri biti puna, pa i tada, i da ćemo imati manje kišnih oblaka no što smo ih imali prethodnih godina. Jeste. Znači večeras evo za par trenutaka kreće, da kažemo, ovaj defile motorima sa glumcima do tvrđave i svečano uručenje kada će ključeve grada ovogodišnjoj predsjednici stručnog žirija Danici Maksimović uručiti gradonačelnik Niša, a onda i to taj najsvečaniji trenutak festivalu, uručenje nagrade Pavle Vujsić Svetozaru Cvetkoviću i, nažalost, posthumno Žarko Lauševiću. Da, ono što smo otkrili, Irfan Mensur je pre par minuta otkrio tajnu da je on zadužen kao njegov veliki prijatelj, kum, brat, kako je on to rekao. On će govoriti upravo o Žarku, ali ne toliko o Žarku koliko sa Žarkom. I to će biti zaista zanimljivo pogledati i čuti. I verujem da će nam trebati maramice, jer neke momente iz njihovih nekih druženja Irfana Mensura i Žarka Lauševića kroz rad na filmu u pozorištu i uopšte u privatnom druženju smo imali priliku kroz godine da saznamo i znam kolika je to bratska ljubav bila među njima i verujem da će sve to biti emotivno. Na letnjoj pozornici će biti kompletna porodica Žarka Lauševića, njegova deca, njegova supruga, mislim da je tu i njena sestra, nisam sigurna. U svakom slučaju bit će emotivno, spremite maramice. Jeste. Festival kreće, evo, za nekih pola sata. Festival do 30. avgusta na letnjoj pozornici pred Nišlijama 12 filmskih ostvarenja, jedna niška, jedna svetska premijera, puno glumaca i zaista grad glumaca kakav je Niš kreće da živi ove nedelje. Ja mislim da smo sve rekli. Pozdravljamo vas sa platoa ispred gradske kuće. Pratili ste prenos svečanog prijema ili dočeka glumaca 59. filmskih susreta u Nišu. Prijatno večer.